da ti prošli put sam se predstavio, dovoljno ste videli o meni, a i čuli ste me, videli ste da sam pun reči, nadam se da će te reči ovog puta biti opet na pravo mesto. Danas nam je imamo samo pet tema, prošli put smo imali šest, a svih pet se bave dakle poslovnim modelima i objasnit ćemo i zašto se bavimo poslovnim modelom i zašto je to važno i zašto je to zapravo ključ kojim otključavamo tu budućnost o kojoj smo pričali, jer bitno je poraniti da ne bismo zakasnili. Kratak uvod i onda četiri teme o poslovnom modelu. Šta je poslovni model, neki primjeri, da malo o tome porazgovaramo. Sad nas ovde ima onako kamerna atmosfera, ali to znači da očekujemo od vas malo više uključivanja. Volio bih da vas podstaknem na priču, tako da i od Vladimira, od Milenka očekujem da daju neki feedback, doprinos ovoj raspravi i da održimo tu ravnotežu inženjera i računovođa do kraja. Jer svima su nam zajedničke brojke, bez obzira čije su pijanije, a čije su fiksiranije. Tako da hvatajte se za brojke. Prošli put smo pričali, upoznali smo uvaženog jednog gospodina Kena Olsena, neverovatnog čoveka koji je jedno od najvećih imena u istoriji računarstva, a koji nije bio sposoban da proceni da će postojati personalni računari u domu svakog čoveka. I to je rekao baš godine kada je stvoren Apple Computer, kompanija koja je za svega nekoliko godina napravila neverovatan rast od 533%. I utvrdili smo da smo definitivno jako loši vidovnjaci, ma koliko da smo dobro školovani ili da smo dobro pozicionirani unutar jedne industrije. I shvatili smo da to nema nikakve veze što je gospodin Olsen od mati i oca iz Skandinavije, a u Americi napravio karijeru. Ista je priča za sve nas, čak i ovde na brdovitom Balkanu. Radi se o nečemu što je inherentno u našem ljudskom biću, jer imamo potrebu za predvidljivošću, jer svi imamo odnos prema konfliktu ili mu težimo ili od njega bežimo i svi smo na kraju opsednuti stvarima, jer ako stvari nisu kakve mi mislimo da jesu, onda one ne mogu biti predvidljive. Ako nisu predvidljive, onda jesam li ja i stojim li ja tu gde stojim i hoće li me predator uhvatiti. Vraćamo se na nivo životinje. Dakle, sve ovo govori o tome da je nama kao ljudima, bez obzira s koje se strane biznisa nalazimo, da li sa one koja vodi biznis ili sa one koja koristi ono što je biznis napravio kao korisnici ili kupci, ista su pravila igre. To je i dobro i loše sa druge strane, zavisi kako posmatrate. A znamo da biti preduzetnik znači biti konforan sa činjenicom, da nikada neće biti konforno. I onda prihvatati konfor ili tražiti konfor, pa ili trampiti za topao lahor, džaba. Pričali smo o netopljivim suverenima, o Nokia i Titanic koji su projektovani da budu apsolutno neuhvatljivi i nepotopljivi, a zapravo se desila potpuno drugačija realnost. Uprkos tome što su za svoje vreme bili neprikosnoveni. Pričali smo takođe da su umišljeni suvereni svuda oko nas, o kompaniji Netflix koja je imala divnu ponudu zapravo za kompaniju Blockbuster na vreme. Međutim, kompanija Blockbuster sa previše sujete i previše ponosa nije uspela da razume da se stvari menjaju. Blockbuster je propao, Netflix je postao najjači servis za emitovanje programa. Danas ima mnoge kompanije koje kopiraju Netflixov model, a danas vredi više od 214 milijardi dolara. Pričali smo o tome da živimo u vremenu četvrte industrijske revolucije. To samo po sebi ne znači mnogo, zato što ako pogledate našu stvarnost, većina naših biznisa još uvek nije zakoračila ni u treću industrijsku revoluciju. I znam da to bolno zvuči, i znam da je to strašno, ali to je istina. A kada zakasnimo, znate šta se dešava. I seku vas, ne dođete na vreme, zakasnili ste. Pričali smo takođe da postoji jako važna razlika između tri pojma koje želim da zapamtimo iz čitavog ovog procesa. Informatizacija je samo prevođenje u digitalni oblik. Ništa više. Uzmete papir, skenirate ga na skeneru, pošaljete na mail, to je to. Međutim, i dalje ako neko hoće da ga ima u obliku, mora da ga ištampa i tu čitav proces nije urađen u digitalnom obliku. Kada uradite čitav proces u digitalnom obliku, onda je to već digitalizacija. Kad ste digitalizovali proces, onda je mnogo lakše neke stvari tu raditi i mnoge stvari onda možete automatizovati, a ne da budu u rukama ljudi. I na kraju je digitalna transformacija koja zapravo zahteva promenu načina razmišljanja. A to će nam biti tema i večeras, zato što priča o poslovnom modelu je zapravo priča o promeni načina razmišljanja. Zato što
način na koji posmatramo ekonomiju, poslovanje, to je naša zamka. Setite se, pomenuli smo to prošli put. Najveća prepreka budućem uspehu je prošli uspeh. Ako ste u jednom ekonomskom modelu naišli na ikakav uspeh, vi mislite da treba taj isti ekonomski model da zadržite do kraja. To vam je inercija. Prvi Newtonov zakon. Jel? Ako ćemo već da pričamo o nekim našim temama, telo teži da ostane u mirovanju ili jednolikom pravolinijskom kretanju dok ga drugo telo ne natera da to stanje promeni. Tako i čovek teži da ostane u ekonomskom modelu, u modelu upravljanja dok ga neko na to ne natera. Ili poreska kontrola, ili promena državne vlasti, ili promena nečega trećeg. Ali neumitno je. Ili ćete biti deo promene, ili će vas promeniti. O tome ćemo danas pričati. Jer kad zmija promeni košuljicu, ona se menja, a kad gusenica postane leptir, ona se transformiše. Sve više shvatamo da nam je potrebna transformacija u mnogim aspektima, prva transformacija načina razmišljanja. Ekonomija se promenila, korisnici, kupci su se promenili, vreme je da se promenimo i mi. A tehnologija nije svrha samo sebi, tehnologija je samo alat, nemojte koristiti komplikovane mašine da biste ubušili jednu običnu rupu u drvetu. Ima za to mnogo jednostavnijih alata. Toliko o našem malom uvodu. Nekima je možda bilo dosadno, ali uvijek je lepo podsjetiti se. Ja sam uvijek voleo kad sam išao u školu, kada nastavnici prvo uspostave kontekst i podsjete nas odakle smo krenuli, a ne da nam stalno samo krkaju nove lekcije i onda, znate, aktivno brisanje, novo briše novo. A čovek hoće predvidljivost, čovek hoće da vidi ili mora da se konfliktira sa predavačem ili ne, i čovek hoće da bude opsednut znanjem koje ima. Pa ja onda malo dodam, znate, ovog starog znanja, da malo obsesija bude i sa ovim materijalom, a ne samo onim stvarima koje su vama na pameti. Jesam li stavio veš da se pere u mašinu, ili upaljena mašina za pranje suđa, ili supruga napravila ručak, ups, danas ja pravim ručak koji ide po dete i tako dalje, ako me razumete. Pitanje za vas, drago, troje danas gledalaca i slušalaca, mada je Milenko ugašen, vjerojatno ne želi da komunicira, ali možda ću ga ubediti sa ovom fotografijom. Pitanje za vas, volite li pivo? Da. Da. Onako. A dobro, imamo jednog onako i dva da. I ja sam apsolutno da. A pivo je moje piće, inače, da se razumemo. Ja sam nikakav, pa šta god hoćete, zovite me kako god hoćete, ja sam nikakav. Ne pijem rakiju, ne pijem votku, ne pijem viski i tako dalje. Onda kad god sam sa nekim prijateljima, najgori sam. Mislim, mogu popijem vino, volim vino, sve to okej, ali najviše volim pivo. Ne znam za vas, najveći problem kod piva je ako ga popijete previše, ako je loš, ono boli glava sutra, nažalost. Od lošeg piva boli glave, ste primetili to? Jesmo. A od dobrog piva uglavnom ne boli glava. Šta je to dobro, a šta je loše pivo? To je baš teško reći, zar ne? Kako vam se sviđa ovo pivo sa fotografijom? Dobro je zaječarsko, to je provjereno. Pa da, zaječarsko kad je krenulo baš je bilo dobro. Međutim, znate, problem kod svih tih masovnih pivara je što stanje se kvalitet vremenom, to opada. Znate, to mi kao lokalna pekara u Beogradu. Prvih 6 meseci maslac, puter. A onda krenuo da krkaju margarinu, ono testo. Nije to više to, znate, em je plastika, em je manje ukusno. A šta ćete? Ekonomija skale, smanjimo troškove, povećajemo prihode na jednostavan način. Pričat ćemo baš o tome, ali ovo nije tema u ovom sad trenutku. Pitam vas da li volite pivo, zato što ja volim pivo, a da znam kad sljedeći put dođem u neko od vaših mesta, na što treba da idemo, jer zamislite sad da ja ne znam volite li vi pivo, pa predložim pivo, a vi baš pijete viski. Ja, rećite kakav je moj, neću više s njim da idem nigde. Neće pije sa mnom, pije pivo seljak. A znate li za zanatska ili kraft piva? Je li do vas došao, Danice, taj pokret zanatskih piva? Mislim da ima tu kod nas u Banja Luci nekoliko tih punionica piva. Sad ne znam, znam da je prije par godina jedan dečko ovako krenuo sa tom idejom i to malo ozbiljnije radio. E sad, da li još uvijek radi, nije mi poznato, ali znam da ima. Ima, radi, on radi. Ne znam, ja, ljudi. Ja, da, meni je Vladimir nešto objašnjavao oko toga, ali ja sam to slabo zapamtio.
Da, da, da. Lepo od vas, Milenko, što ostavljate prostor Vladimiru. Pa evo, ja bih iskoristio da ga zamolim da mi kaže svoje iskustva sa zanatskim pivima u Banja Luci. Pa, zanatska piva u Banja Luci su mjesto gdje Milenko i ja često znamo otići na pivo, koje on očigledno ne voli da pije. Koje ti je omiljeno, Vladimire? Ja generalno pijem pale ale, tako da... Aha, dobro, ona, ti si taj. I pijem, ima sada recimo u Banja Luci nekih 3 ili 4 proizvođača, plus ima ponuda iz lokalnih mjesta i ponuda čak ono iz Srbije, ali generalno najčešće se Hrvatske. Pije... Ima i Hrvatske, naravno. Ima. Hrvatske. Zmajska pa, pivovara, jeli? Ima... Medvednica. Medvedgrad, aha, tako jasno. Ali nešto što najčešće se pije lokalno ovdje kao Mastercraft Brewery koji imaju... svoju pivaru i ujedno i kafanu, tako da je pivnicu sve na jednom mjestu. E, to je baš vrlo zanimljiv model, baš ćemo između ostalog i o tome pričati. Naime, kad već pričamo o tome, definitivno se oni razlikuju, a znate li razlike između uobičajenog piva i zanatskog piva? Evo nekih razlika o kojima možemo sad da pričamo, koje bi mogli biti eto, interesantne za vas, Danice. Uobičajeno pivo je zapravo masovna proizvodnja, znate, i što oni uglavnom... Kako? Što kupujemo u marketu. Jeste, mada sad možete u marketu kupiti i zanatska piva, zavisi naravno u kom marketu, to je opet zavisi od nekih drugih modela, ali pričat ćemo i o tome, nije to toliko, to zavisi dosta od ukusa lokalnog stanovništva, ali u principu osnovne razlike su da dok kod uobičajenog piva imate nekakvu baš masovnu proizvodnju, kod zanatskog piva ona je vrlo ograničena. S jedne strane, uobičajena piva imaju dosta veštačkih sastojaka koji imaju sličan ukus ovim ograničenim prirodnim sastojcima, jer znate, po tom famoznom zakonu iz 1836. godine u Nemačkoj, samo 4 sastojka idu u pivo. Tako da nema nekog drugog sastojka. Istina, tad nisu znali baš za kvasac, to su međuvremenu, tako da je kvasac peti sastojak, mada on dolazi kao posljedica, ne kao uzrok. Uobičajeno pivo ima jeftinije sastojke, dok zanatsko pivo ima značajno skuplje, pa samim time i to pivo skuplje. Uobičajeno pivo dolazi uglavnom u manjem broju vrsta, dok kod zanatsko pivo imate često čitavu lepezu. Eto, na primjer, mladi gospodin Vladimir voli IPA piva, pale ale, verovatno voli i IPA i APA piva. Jel ti se jedno koji piješ ili ti je IPA glavni? Ne, pale ale je ona, broj ja na ovo poslije, onako, probao sam generalno sve, ali to mi nekako najbolje. Jesi li probao Sierra Nevada ili Founders američki? To nisam. Nema to. Kad dođeš u Beograd, molim te, javi se, znam tačno šta treba da probaš, a ovdje znam i na mestima, pa ću te vrlo rado povesti da probaš par predstavnika američke škole iz tog istog. Ništa, rado se odazivam. Eto, a ja inače najviše volim stout, piva, sad je zima idealna za stout piva. To su vam, Danice, ona crna, jako tamna, ali ne obična ona crna što je uvijek bilo crnih piva, nego ona toliko tamna da kada ih sipate, njima se formira gore glava, ona pena, bude jako tvrda i jaka. I ona vam gotovo imaju mlečno crnu boju. Imaju često ukus kao da pijete nekakav crni milkshake. To je prosto neverovatno kako ta stout piva. Onda rusko-carsko. Evo, Russian Imperial Stout, recimo, sad kada ga pominje Milenko, eto, ne voli piva, ali zna dobro ove stvari. Russian Imperial Stout je jedna od najjačih piva u smislu količine alkohola koje ćete pronaći u njima. I ima jedan vrlo interesantno isto ovdje u Beogradu sa 17%, čak i barikirano. Eto, kad popijete, verujte mi, od jednog onog 0,33, ne treba vam da pijete ništa više posle toga. Tako da, vrlo interesantno. Barikirano rusko-carsko. Barikirano, da, Rusko, Russian Imperial Stout, još barikirani. To treba probati, stvarno. Odležao. To je ona varijanta, za jednu bočicu od 0,33 vi platite kao da ste kupili ovih uobičajenih gajbu. Ali vredi, ko voli, vredi. I znate što je interesantno, Danice? Kad popijete ova zanatska piva, ako su dobra, najčešće jesu, ne boli vas glava kao od ovog uobičajenog. Jer su svi sastojci prirodni. Pritom, ukus je mnogo intenzivniji. On je drugačiji, ali definitivno intenzivniji.
I sad, znate, kao i sve u životu, degustibus, je li tako? Ko kako voli. Pogotovo kad je neko navikao na uobičajeno pivo, na lager, teško mu je nekada se privikne. Recimo, moj otac, on kad je, on je celog života pio taj lager, ja sam počeo da ga malo prevlačim na ovu drugu stranu, trebalo je vreme, znate. I on se i nakon nekako vraća, ali to je opet i generacijska stvar. Međutim, osim ukusa, tu se razlikuje još nešto. Ima razlike između biznisa, između ova dva piva. Daću vam prost primjer. Iako vama to deluje kako da još uvek nismo ušli u meso, sad smo već Danice dobrano u mesu i pričamo o vrlo konkretnim stvarima, a vi ćete mi to potvrditi na kraju da li sam ja bio u pravu ili nisam. Ako bih vam ja rekao da između velikih pivara, znači ovih velikih koji proizvode ova regularna piva, je igra u kojoj može biti samo jedan, kao Gorštak. Evo, kad smo mi bili mladi, mlađi dosta, Vladimir, Milenko i ja, mi smo gledali, znate, Kristofera Lambera ulozi Gorštak. Znam, i ja sam gledala. Nisam eto i vi ste gledali. Pa, vi ste gledali u nekim boljim godinama nego mi, ako me razumete, pa ste mogli da cenite malo. Mi smo tamo gledali kako letete glave. Sjetio sam se Gorštaka jer zbog tih glava što lete, znate, a posle pada sneg. Dakle, u Gorštaku može biti samo jedan. E tako vam je isto i u velikim pivarama. Na kraju pobeđuje najjača. I najbitnija stvar. Kad jedna pobedi, sve ostale izgube. Razumete šta hoću da kažem? To mi je kao Liga šampiona. Na kraju može biti samo jedan. Jedan digne pehar i slika se na trgu. Međutim, kod zanatskih piva, kada jedno pivo pobedi, sva pobeđuju. I evo zašto. Kada jedno zanatsko pivo dođe u vašu omiljenu trgovinu i ljudi počne da ga kupuju, onaj vlasnik kaže, daj bre još tih zanatskih piva, viš kako ide. Pa kupi drugo, pa kupi treći. Kada u jedan bar u Banja Luci dođe dobro zanatsko pivo, eto ga drugo, eto ga treće, konkurentsko, ne uopšte iz iste firme. Kad jedan pobedi, svi pobeđuju. Zato što su oni mali, oni su izazivači. Za razliku od ovih velikih koji idu i svojim ogromnim telima uguše kompletnu konkurenciju. Ko će proizvesti više, ko će po nižoj ceni, ko će veću razliku napraviti. To sve postaje nebitno onog momenta kad dođe mali, drugačijeg ukusa, višestruko skuplje pivo. Evo nek kažu Vladimir i Milenko što pivo navodno ne pije, a poznaje šta je Russian Imperial Stout, nek vam kažu koliko košta prosečno kraft pivo u Banja Luci. Kad se uveč izađe, koliko košta? Ne znam, mene zanima. Najjeftinije, ako je točno malo, 3,5 marke. A onda ide na više. Ako je flaštira, pa neki 6 maraka. Ovo što ja ne volim, to je oko 6 maraka. Da. A ovo oko 2 marku i po do 2,5 ovo obično. Eto. I onda se pitate, šta se sad tu dešava? Znači, osim što su sad piva različita, između njih se još nešto razlikuje. Da li su isti kupci? Ponekad, ali često su različiti. Ima jedna šala. Mislim da je lepo da je sad podelim sa vama. Kaže, once you go black, you never go back. Or once you go check, you never go back. Može i tako, jeste. U svakom slučaju, kada jednom probate nešto što vam se svidi, a drugačije je, vi se ne vraćate na obično. Znate li da se i ovo pivo drugačije distribuira? A glavna karakteristika jednog je, kažem, kad jedan pobedi, svi pobeđuju kod zanatskog, a ovamo jedan pobeđuje, svi gube kod velikog piva. Znate li šta rade velike pivare? One dođu u lokalni pub u Banja Luci i kažu, slušaj, ja ću da ti dam moja piva. Imaš ovo pivo, 2, 3, 4, 5, evo ti ovih 6 piva, to su ti moja piva iz ponude, imaš samo mene, ovo ostalo se briši. Ste primetili kako u mnogim kafićima u Banja Luci imate zapravo samo piva jednog distributera? To je upravo zato što jedan uzme i pobedi sve ostale. Dok kod zanatskog piva oni zajedno nastupaju, oni se udruže pa zajedno nastupaju. Imaju zajedničke prijatelje, imaju zajedničke pokretače, zajedničke investitore. Neko bi sad rekao, pa dobro, manji su. Jel? Lakše njima. Ili to im je jedini način da prežive. Ali i postoji izraz male pivare ili kako se u Americi zove mikropivare. One se razlikuju od zanatskog piva. Zato što su one mikro samo zato što proizvode manje. Ali njihov način, njihov poslovni model je isti ili bliži ovim regularnim nego što je kraft. Isto se koriste veštački
kako se zove, sastojci. Recimo, nijedna zanatska pivara ne možete da stavite, kako se zove, ne znam ja, parče pomoranđe, koru od pomoranđe pa da miriše. Vi morate dobiti miris pomoranđe tako što ste hmelj termički obradili na određen način. Imate određeni postupak, doveli ste gospodina koji išao u Nemačku da se obučava na kojoj temperaturi i koliko dugo treba termički obrađivati hmelj da biste dobili tu boju, taj ukus, tu aromu. I možete zamisliti, to je potpuno jedna velika, to je isto kao i razlika između matematike u računovodstvu i matematike u elektrotehnici. Kod regularnog piva, ovdje ću ga usporediti sa računovodstvom, sve može, znate, može kukuruzna krupica namjesto hmelja. Sličan ukus. Pa znate da se, recimo, ukus ovih gaziranih pića, vrlo popularnih, onih crnih, znate ono, crni žuti sok, dobijao da umjesto arome limuna se stavljala aroma šipurka. Pošto je vrlo slična limunu, a mnogo jeftinija. I čovjek to ne osjeti. I onda se navikne na taj ukus. Pa svi ovdje u lokalu piju jedan balkanski brend, a on koristi recimo aromu šipurka, ne limuna. A onako vam rezi, kisi, kao da je limun. E to vam isto radi i sa pivima. Sve moguće sastojke menjaju, jedino je voda voda, znate. A sve drugo, ne pitajte me šta je. Ne pitajte me. Neka hemija. Zato u Srbiji ovdje možete kupiti i pivo koje košta, ne znam, recimo pola marke. Pa možete misliti kako je to pivo ako košta pola marke. E sad, da li postoji jedan način da mi opišemo sve ovo o čemu govorimo? Da se razlikuju možda korisnici, da se razlikuju možda sastojci, da se razlikuje način na koji se to radimo, kako dostavljamo, kako kupujemo, kako zarađujemo. Pa da, taj mehanizam koji daje odgovor na ova i neka druga ključna pitanja koja opisuje zapravo biznis se naziva poslovni model. Dakle, poslovni model daje odgovor na to kako funkcioniše ta kompanija, na koji način obezbeđuje vrednost korisnicima, kako se distribuira, ko su partneri, ko su korisnici itd. E sad, odakle je sad pa taj poslovni model? Pomenuo sam i prošli put oca američkog modernog menadžmenta, a onda i svetskog, Petera Druckera, koji 1954. godine u svojoj knjizi Effective Executive rekao da je jedina svrha biznisa da stvori korisnika. I znate, on kad je to rekao, niko nije ozvučio fanfare i zasvirao fantastičnu melodiju, nego rekao, molim, kakva glupost, zna se zašto postoji biznis. Biznis postoji samo da bi donosio pare vlasnicima biznisa, pobogu. I u svim poslovnim školama, moja supruga je master ekonomije, uče da je svrha biznisa da zarađuje novac. Znate šta je problem? Ljudi su, znate, nekad mislili da je zemlja ravna i da se sunce vrti oko zemlje. I letele su glave zbog toga. A onda smo saznali da nije baš tako. Ipak se okreće, jel tako? E ja ću vam reći, centar univerzuma nije zemlja i centar poslovanja niste vi. I nije vaš proizvod. I nije vaša usluga. I nisu vaše kolege. I nije vaš direktor. I nije vlasnik biznisa. I nije ni kolegirica iz administracije. Centar univerzuma je korisnik. I pokazat ću vam zbog čega je to danas važnije nego ikada. Iako možda je ranije bilo malo manje važno nego danas. 70. i 80. godine kada je američka poslovna javnost odlučila da se postavi u odnosu na to tumačenje čemu služi biznis, ona je pratila ono što je tražila berza. Kompanije bi izašle na berzu, njihovom bi se vrednošću trgovalo i poenta bi bila da se što više para donese njihovim vlasnicima. I onda u 1987. je bio jedan film, siguran sam da ste ga svi ovdje gledali, Wall Street iz 1987. famozni, Michael Douglas ulozi Gordona Gekko i njegova fantastična rečenica, pohlepa je dobra. Jer pohlepa donosi pare svima, osim onim jednicima, kupcima, ali oni su ovce za klanje. Mislim, može i za šišanje, ali pošto lete glave, onda bude za klanje. Ovo je, ovakav jedan način razmišljenja doveo do toga da se razvije kratkoročno razmišljenje. Što pre da uspemo? Što pre da donesemo pare?
I samim tim je potpuno besmišljen proces krivanja vrednosti. Ni, više nikoga nije briga ko mi je korisnik, nego samo daj pare, daj zaradim pare. Je vam poznato to nešto? Ste li primetili da biznisi u Srbiji funkcionišu baš na taj način? Ma, šta mi to pričaš? Ne u Srbiji, u svijetu. Svuda? Ja, svuda, jako kratkoročnu perspektivu imaju, cijede sve u što kraćem roku i to je to. I u Srbiji je tako, i u Bosni je tako, i u Argentini je tako, i u Japanu je tako, i u Americi je tako. I sad, ako je tako, pa daj da zaradimo te pare, jel tako? Vrlo jednostavno. Ako je to poenta, pa ima jedan mali problem. Znate, dok nije bilo ovih tehnologija i društvenih mreža i tako dalje, dok se informacije nisu prenosile ovom brzinom, vi ste mogli ljudi da prevarite. Da im prodate svašta i da se to ne sazna. A šta mislite šta radi danas mladi čovek kada ga neko prevari za neku uslugu? Ide i piše o tome. Ide i priča o tome. I kaže jedna jako važna stvar. Poslednje pozitivno iskustvo postaje minimum. Kada odete u pekaru koja radi fantastičan hleb, koji miriše, pun je semenki, od njega se ne nadimate, nemate gasove, fantastično je ukusan, a sadrži i raž, i proso, i ne znam ni ja, i heljdu, i tako dalje, vi se ne vraćate na onaj običan hleb. Kada jednom odete na neko letovanje ili na neki odmor i nađete da su ljudi jako ljubazni prema vama u hotelu u kom odsednete, pa vas podsete za nešto što bi trebalo da učinite, pa vas pitaju kako ste proveli dan, pa vas pitaju da li vam je za vaše dete potrebna stolica za ručavanje, pa vas pitaju da li su vam potrebne vlažne maramice u trenutku dok grickate ona pileća krilca i pijete svoje pivo. Priđe vam konobar i kaže: siguran sam da su vam potrebne vlažne maramice, da li želite jedno pakovanje? Pa da ćete stvarno ikada odete u onaj konkurentski lokal gde samo kažu, kaži, ne. Zato što ovo mesto koje vam je pružilo vrhunsku uslugu, vi o tome ćete da pričate svuda. Daću vam prosti jedan primer. Ja taj primer često pominjem ovde u Srbiji, nadam se da ćete me ga razumeti. Pričali smo o pivu. Ja recimo obožavam sladoled. Baš volim sladoled, šta ćete? Ja inače sam narkoman, šećer, saharoza. Mislim, to mi je jedini porok. Šta da vam kažem? I volim mnogo sladoled. I kad recimo odete na Google i ukucate najbolji premium sladoled u Beogradu, ne onaj, znate, ono na sipanje ili oni neki tamo kuponi loši, nego ono premium sladoled. Najbolji premium sladoled u Beogradu. Izađe vam 10-15 ponuda. Kod mene na Novom Beogradu, na ovoj austrougarskoj strani, nema ni jedan, ima možda jedan. A tamo na starobeogradskoj strani, ovoj turskoj, tamo ima više, znate, veća ponuda. Jedan od najpopularnijih je Moritz Eis. A Moritz Eis je napravio jedan Austrijanac koji došao u Beograd, znao je da u to vreme premium sladoled u drugim delovima Evrope je bitan, uzeo, napravio lokalnu operaciju, napravio prostoriju u ulici Vuka Karadžića, on je onako jedan fin Austrijanac, onako mršav, zgodan, u pantalonama boje lososa, u svim modnim časopisima, devojke i žene ga obožavaju. I bez obzira što je imao početnu prednost, i prvi je doneo premium sladoled, kada odete i pogledate njegovu ocenu na Google, ona je onako vrlo dobra za Beograd, ima dosta komentara, ali su komentari nekako kratki. Super je, bravo, odlično. Ali onda se pre par godina pojavilo jedno drugo mesto koje zove Crna ovca. I to su vam lokalni, mladi ljudi iz Valjeva koji su došli u Beograd i napravili biznis. Mladi ljudi. Njihova prosečna ocena je gotovo 4,7. A komentara ima da ne možete da verujete. A komentari nisu jedna reč. To je sastav. Ovo je najbolje mesto koje sam u životu video. Pa fotografija. Vi se sladoledi od ozgore. Sve oko vas sladoledi. Čokolada i sladoledi. Pa to je carstvo da se utopite u tome, da idete da ne znate šta ćete prvo da uzmete. I kad ukucate na Google sladoled Beograd, Srbija, Crna ovca je svuda oko vas. Poslednje dobro iskustvo postaje minimum. Korisnici su se promenili. Moj otac, kada dobije loše iskustvo, on trpi. Ali ovi što dolaze, što jesu, oni ne trpe ništa. Oni kad su nezadovoljni, odmah na društvene mreže.
odmah svim svojim prijateljima. Imam poznato to, Danice. E vidite, upravo zbog te promene danas sve više pričamo o tome da je korisnik u centru poslovanja, a ne naš proizvod. Zato neće umreti velike pivare. Ali ne znam da ste primetili, velike pivare se udružuju. U ovom se trenutku, u poslednjih 7 godina, veliki broj spajanja velikih pivara se desi. Jer je to jedini način da se izbore sa rastućim trendom zanatskih piva. Ljudi vole alternativu, pogotovo ako je kvalitetnija. Znate, Danice, ako bih vam ja rekao, recimo, da u redu, sad hleb, koliko košta hleb u ovom trenutku u Banja Luci? Neki ono standardni hleb. Marku 20 do Marku 40. To je Marku, nek bude, Marku 40. Manje. Okay. Više od evra, evro i nešto. Ne, nije. Marku manje. Marku 20 euro je Marku 95. Da. U svakom slučaju, znači, nek bude Marku 20. Ako bih vam ja rekao da za 2,5 marke, s duplu cenu, možete kupiti malo manju količinu hleba, ali sa sve prirodnim sastojcima, koje, i da vam pokažem zbog čega ovamo koji ste do sada jeli je pun nekih aditiva i ne znam ja čega, i pokažem vam na koji način vas... I jest, znamo to, svi opet ga uzmamo. Zato što je jeftinije, zato što još uvek živim u takvom društvu i u takvom načinu razmišljenja. Ali verujte mi, mlađi ljudi nemaju isti način razmišljenja. Ti mlađi ljudi postaju polako i 40% mlađi ljudi, uslovno rečeno. To smo svi mi ovde, niko od nas ovde se ne ubraja u starije. Svi mi danas se mnogo manje povinujemo tim globalnim pravilima i trpimo kao što su trpile i još uvek trpe generacije, na primjer, moga oca. E zato je poslovni model danas važan, a ne ove druge stvari koje ste ranije slušali. Znate, hoćete da počnete biznis ranije i dođete u banku i oni kažu dajte poslovni plan. A znate šta je poslovni plan? Poslovni plan je neka knjiga, neko napisao, u kome piše majke mi ću da uspem. Nema toga ništa. I vi pokažete kako ćete zaposliti ovo, kako ćete nastati ovo. A nigde šta dobije na kraju korisnik? Evo što dobije banka, evo što dobijete vi, a korisnik ništa. I šta mislite, šta je rezultat takvog biznisa? E pa ništa. Puno je groblje biznisa takvih koji su pokušavali na taj način. Zato banke više ne daju takve vrste kredita. Mada lažem, ako pogledate se ove IPART kredite u poljoprivredi, svi oni traže neki poslovni plan. Kao da je 1985, a ne 2020, gotovo 2021. Pa to je samo forma da se zadovolji. Samo forma da ima neki papir. Pošto i to došlo preko veze. Ja sam platio da bih dobio tu priliku. Nisam je dobio jer sam uspešan biznis ili imam dobru ideju. Nego što sam platio nekog ili nekog znam. Platio ne mora novcem, uticajem i tako dalje, tako dalje. No, ajde da pogledamo par primjera poslovnih modela da bismo mogli da ga opisujemo. Evo primjer jednog prvog. Sadržajno reklamni duet. Ovo su moja imena. Znate, ja volim ovako malo da se igram. Ili ga ja zovem digitalno pojilo. Kako funkcioniš? Uzmete lepo, napravite blog. Napišite njemu mnogo pametnih tekstova, recimo o prirodnom lečenju. Sremuš reči ovo, luk reči ovo, jastuk mekan leči ovo, gurnite ispod jastuka malo majčine dušice u petak, uveče u 7:30. Besplatno. I onda ljudi dođu, je, vidiš ovo, leči, leči, leči. I onda samo krknete reklame na to i kažete ono nek, slušaj majstor, ja ti imam sajt, 100.000 ljudi dolaze tu i gleda ono neko prirodno lečenje. Imaš ti te neke preparate, stavimo tvoje reklame, samo frca. Tako vam je YouTube. Napravi vam mesto na kome ljudi kače svoje sadržaje, vi dođete da gledate, a danas ne možete živiti od oglasa. Ste primetili, te na YouTube odmah ide, pogledajte video nakon najnovijeg oglasa. Još da je taj algoritam malo bolji pa da vam daje oglase koji vas zaista, zaista interesuju, nego vam daje neke ono oglase čudne. Zato instalirajte Google Home ili neki slučaj ili neki bolji kako se zove uređaj koji Google isporučuje i samo pričajte, on će vas razumeti pošto dobro razume jezik kojim govorite, pa ćete vidjeti kako će oglasi da vam budu bolji. Jer bar bolji oglasi. Dakle, jedan prvi poslovni model je digitalno pojilo. Napravite pojilo u sred pustinje. I sve životinje dođu na njega. A onda vi jednu po jednu, puškom zvanom oglas, cank,
cank, cank, cank. Vrlo zanimljiv poslovni model. Šta kažete, Danice? Odličan. Odlična ideja. Evo jedan drugi. Posrednik. Vezar. Jeste čuli za Uber, Danice? Jo, pričali smo prošli put o Uberu. Jes, malo smo ga pomerili. To su ovi kao taksi slični, ali nisu taksi. Ima. E, jesam. To su oni slični, što prijavi. Otimaju taksistima posao. Jel, to je Uber. Jeste, tako? Jeste. Ne daju im da žive. Teraju da skinu ovaj peškir sa vrata, da se obuku lepo i budu kulturni prema bar je tako ovde u Beogradu. Znate, dok nije došao Cargo, što je srpska implementacija takve firme, taksisti su i dalje nosili peškire na, i bili u onim atlet majicama, znate, i slušali narodnjake, sad su se malo profinili. Ali sistem je vrlo jednostavan. Napravite mehanizam koji uzme i spoji ljude kojima treba vožnja i one koji mogu da voze. Ja spojim jedne i druge, zaradim lepo apanažu, idemo dalje. To mi je kao trgovci nekretninama. Preposledam da, kakav je zakon kod vas? Ovde sad kod nas je nov zakon. Ja ako hoću kupiti stan, ja odem lepo nađem trgovca stanovima i sad trgovac stanova me i pokaže, imaš ovih pet. I za sve što mi on pokazao, on uzima proviziju. To su stanovi koje prodaje neki gospodin, neka gospođa, fina neka gospođa od 85 godina, prodaje stan, zapravo njena ćerka i unuka, ja hoću kupiti i onda plaćamo neku proviziju. I ovde u Srbiji sad plaćamo i prodavac i ja. A ranije je samo kupac plaćao proviziju. Kako je sada kod vas u Banja Luci? Ja ne znam. Vladimire? Nisam siguran. Znam da onaj ko prodaje plati, a sad da li kupac, to mislim da ne. Kupac ne zavisi da li se prvo pojavio kupac pa da traži stan sa specifičnim zahtjevom, pa onda se, da li je ono došla početna tražnja sa tržišta tražnje ili ponude. Znači, da li je neko nudio stan, pa ovaj traži kupca za njega ili obrnuto, za kupca traži adekvatan stan. Ali obično prodavac plaća. Zanimljivo. Evo, i kod mene bi to bilo inače logično. I ovde u Srbiji je po nekom zakonu uvijek bilo da prodavac plaća te stvari. Međutim, kao što je i recimo prenos apsolutnih prava, porez na prenos apsolutnih prava, po zakonu plaća prodavac, međutim ovde po nekom de facto plaća kupac sve to. Em platite stan, em još platite apanažu i porez i tako dalje. Vrlo zanimljiv koncept. U svakom slučaju, eto, to se razlikuje od mesta do mesta, čak ima gradova u Srbiji koji su isti kao tu kod vas. Tako da je potpuno to čudno. Ali taj model vam je jasan, nadam se. Znači, vi se umetnete između jednih kojima nešto treba i drugima koji nešto nude, pokupite puno ovih što nude i puno ovih što treba i onda trgujete i uzimate proviziju. Vrlo jednostavan poslovni model. Ajmo da vidimo još neki. Uklanjanje posrednika. Opet seča glava. Hoće padne glava nekom posredniku. Neće da padne glava, nego to vam je situacija. Imate, vi ste proizvođač. Naprimjer, evo ovde u Srbiji u posljednje vreme ljudi počeli da proizvode ove prirodne sokove. Znaš, ljudi koji imaju voće. Siguran sam da to je tako i kod vas. Ljudi imaju puno voće, ne znaju šta će s njim, prodavali voće, loša cena. Onda ga obrade u neki sok, neko slatko, ne znam ja šta, i onda počnu u početku prodavati po lokalnim kafićima i tako dalje, međutim, ili lokalnim distributerima, međutim, to je onda vrlo loše, zato što distributeri uzmu većinu para i proizvođači kažu sad ću ja da uklonim posrednika i nema više preko distributera, okače internet stranicu, naprave svoju jednu prodavnicu u selu i samo se tu prodaje. Taj vam je poslovni model poznat. Da. I verujte, evo recimo daću vam primjer, jel neko, pretpostavljam da ste vi čuli za kompaniju Dell koja proizvodi kompjutere? Kompjutere, da. Dell je kompanija koja isključivo direktno prodaje. To što se kod nas ovde na Balkanu Dell kompjuteri kupuju u prodavnicama računarske opreme, to je zato što smo mi ovde pupak sveta, ali recimo u Americi ako hoćete kupiti Dell kompjuter, ne idete u prodavnicu koja prodaje kompjutere, nego kupujete od Dela direktno. Hoću takav monitor, hoću takav, tako i direktno Dell vam isporuči. To vam je kao kad imate lokalni restoran sa sopstvenom isporukom hrane. On uzme i proizvodi hranu i isporučuje do vašeg, ne oslanja se na ove neke posrednike i tako dalje, nego direktno isporučuje kod vas. Zašto to radimo? Pa zato što na taj način možemo da zadržimo veći deo dobiti. Jer pravilo kaže, čudno je, ali tako je,
ko je bliži korisniku, taj pobeđuje. Onaj prodavac uze sve pare. A ovaj proizvođač da preživi. Pitajte proizvođače mleka kako im je, kako žive. Pitajte proizvođače voća kako žive. Ako ne rade direktnu prodaju, ako nisu uklonili posrednika, oni jedva preživljavaju, je li tako? Jeste. E, to je naša stvarnost. Ajde da vidimo još jedan. Besplatno. Iako znamo da nema besplatnog ručka, mi dalje u njega verujemo. Neko nam dade Facebook besplatno i mi ga prihvatili obe ručke. Sjajno. Sve nam daje i Google nam dali besplatno. A što on televizija nije besplatna? A što on doručak nije besplatan? Što je Facebook besplatan? Google besplatan? Neko plati. Pa vi platite. To je problem. Svojim podacima. Vi dajete svoje podatke, onda oni skupe i onda znaju u kojim delovima sveta koje stvari prolaze, ko šta voli i onda oni i vama krknu tu opet oglas. Nema besplatnog ručka. Čak i kada stvari su besplatne, nisu. Vi to plaćate, samo što niste svesni. Evo još jednog tipa. Aha, nema, ipak sam ga izbacio. Naprimjer, LinkedIn. LinkedIn je isto tipično mesto koje vi ne plaćate ništa. To je takozvani freemium model. Ne plaćate ništa, razumete? Ali imate da platite malo više para, dobijete malo bolju uslugu. Prvo vas navučem sa besplatnim, a onda ako hoćete malo bolje, morate da platite. To vam je kao nekada 90-ih, a i malo ranije, droga u klubu. Prva doza je besplatna, a posle toga platiš. Debelo. Ajde sad da pričamo malo o tom famoznom alatu koji je danas najpopularniji, zove se Business Model Canvas. Ste čuli nekad za Business Model Canvas, Danice? Ne, ovo sad prvi put. Eto, Vladimir se ovoga nagledao i naslušao, verovatno muka mu je od Business Model Canvasa. Ne znam za Milenka. Video, radio. Drago mi je da to čujem. Ja sam se sa ovim famoznim alatom susreo prvi put pre 6 godina. I u to vreme izašla je prva verzija knjige Business Model Generation gospodina Aleksandra Osterwaldera, još dvojica autora i još 40-ak drugih autora iz 45 zemalja. Fantastično interesantan način, relativno jednostavan, da se sve ove stvari o kojima smo pričali zapišu na jedno mesto. A što bismo mi to uopšte zapisivali? Pa znate, vi to jako dobro ćete razumjeti, Danice, to vam je kao povratna sprega. Znate, morate napraviti senzore koji će detektovati nešto i onda morate napraviti generatore koji će onda nešto kreirati. I onda merite pa dodajete, pa merite pa dodajete. I kaže, ono što ne merim, time ne upravljam. Ako ne zapišete poslovni model vaše organizacije ili onoga što radite, vi onda time ne upravljate. Vi upravljate samo nekim delovima, aspektima. A treba sve zapisati i povezati i tek onda je time moguće upravljati. Šta je zapravo taj Business Model Canvas? To je jednostavan i relativno intuitivan, jer to zavisi koga pitate, šablon za prikazivanje poslovnog modela. Znači, način da ga prikažemo. Okay? U 9 karakterističnih ćelija mi upisujemo nekakve informacije o aspektima poslovanja, povezujemo ih i iz toga izvlačimo zaključke gde nam nešto fali, gde nam je neki višak. I verujte mi, evo, siguran sam da i gospodin Vladimir i gospodin Milenko, koji su se nagledali Business Model Canvasa, verovatno za sebe nikad ne bi rekli da su majstori tog zanata ili ti alata. Zapravo, evo, ja jako 6 godina ga gledam i uradio sam veliki broj Business Model Canvasa sa svoje vreme. Nikad ne bih za sebe rekao da sam u tome stručan. Čak ne bih rekao ni da ga dobro radim. Zato što je to priča bez kraja. I možete raditi to do sudnjeg dana. Poenta priče je da ako ne krenete, sigurno nećete upoznati sopstveni biznis. A bez upoznavanja sopstvenog biznisa njime ne možete ni upravljati. Pa ćemo proći kroz sve aspekte da bismo zaista razumeli o čemu se tu radi. Evo kako on izgleda. 9 ćelija koje su relativno lepo raspoređene, ovako da kažem, postoji simetrija pa je lako ga zapamtiti. Imamo ovu desnu i levu gornju stranu i ovu donju ove neke financije, to je za ovu gospodu koja se bave financijama, mi ćemo samo ovaj gornji deo šta
kako zarađujemo, kako trošimo pare, koga to zanima. Jako savjetuju da se krene od segmenata kupaca, ja ću krenuti od pretpostavke vrijednosti, zato što mislim da je ona najopskurnija, a najvažnija u cijeloj priči. Znaš da je to generalno onaj kao pretpostavka da od kupaca kreću ljudi koji su okrenuti više marketinški, onaj marketinški glavi tržište, a inženjeri uglavnom kreću od pretpostavke vrijednosti. Tako je, zato što inženjeri su takozvani tinkereri, vole da prčkaju, da izvinete. Znate kako sam ja odlučio ću postati inženjer? Zato što cijelog svog života kad dođem do one radnje gde ima neka tehnika, ja samo dođem tu i gledao sam oca kako otvara i onda sam ja poželao da otvorim, da vidim kako to funkcioniš iznutra, da ga pokvarim, popravim 100 puta i tako dalje. Pretpostavka vrednosti je suština biznisa, gde vi imate skupove argumenata kojima vaš proizvod ili usluga čine vrednostno interesantnu stvar za korisnik. Šta ćete vi korisniku dati, pišete u pretpostavci vrijednosti. Šta ćete korisniku dati? I to ne bilo kom korisniku, nego onom koji se nalazi u segmentima korisnika. Ne pravite proizvod za bilo koga. Iako da se razumemo nešto, osnovna doktrina na Balkanu je masovka. Sve da bude, da ima što više korisnika. Ja kad god sam radio sa kompanijama, evo verujte mi, ja posljednje 3 godine radim dominantno sa kompanijama, sve hoće masovku, hoće da svi koriste njihov proizvod. Ja kažem, pa ljudi, to ne može. Ne, to nama KPI, to tako mora. Pa dobro. Ja sam naučio jedno pravilo u životu, koje kaže sledeće. Kad kažete ko su vam korisnici, svi, to je kao da ste rekli niko. Znate, moje pesme nisu bile za sve devojke ovoga sveta. Samo za neke. Kao što se ja ne mogu svidjeti svima. Samo nekima. Možda ima nekih kojima bi se ja voleo svidjeti. I za njih se moram potruditi. Ali ako ja usmerim se da se svidim baš njima, koja verovatnoća ću se svidjeti svim ostalima? Pa definitivno nije ta verovatnoća 100%. U svakom slučaju, ono što je važno je da moramo ponuditi ono što je jedinstveno u vezi naše kompanije. Jer jedinstvena vrednost je ta koja se onda može najlakše komunicirati. Ako mi kopiramo druge, i to je u redu, ali ajde bakar da budemo najbolji u kopiranju onih koji su najbolji. A ne da budemo samo da kopiramo i da očekujemo, pa kako on može, ja ne mogu. Evo, videli smo one poslovne modele, hoću ja budem posrednik. Hoću ja prodajem sve nekretnine u Banja Luci. Evo, promenila se gradska vlast, sad će promeniti cene. Hoću ja da prodajem nekretnine u Banja Luci. Nije to tako lako. Ajde pogledamo te segmente kupaca. Ako ne poznajete svoje kupce, teško ćete kreirati neverovatno korisničko iskustvo. A ako ne kreirate neverovatno korisničko iskustvo, pa niko neće da jede vaš sladoled. Ješće sladoled crne ovce. Važno je korisnike opisati i katalogizirati. Staviti ih u odgovarajuće grupacije, logičke celine. Definitivno uvek u skladu sa njihovim potrebama, ne željama. Jer sjetite se prošlog puta, ljudi ne znaju šta žele. Nemojte ih pitati šta žele. Saznajte šta im treba i to im dajte na način na koji im treba. Dajte im da probaju pa da vidite kako im se sviđa. Čest je izazov uveriti kompaniju da ne krene iz perspektive svojih proizvoda i usluga, već iz perspektive koristi. Verujte mi jednu stvar. Još nisam susreo kompaniju koja kaže ovo su naši korisnici, ovo im treba, mi ovaj problem hoćemo da rešimo, ne znamo kako. Kad god sam došao u kompaniju, kažem mi ovako. Znamo naše korisnike, znamo šta hoće, ovo je naše najbolje, samo oni neće kupe. Neće da kupe, pomozite nam, Omire, molim vas da rešimo taj problem. Pa rekao, znate šta, ja mogu da ih bijem da oni kupe vaš proizvod, ali to neće dugo da traje. Tako da popravljanjem prodaje možete uraditi konačno mnogo. Boljim razumijevanjem kupaca možete uraditi sve. Potrošite vreme da razumete kupce. Ok, razumeli smo kupce, napravili smo vrednosti koje ćemo da im izradimo. Ajmo sad da vidimo kako ćemo da isporučimo tu vrednost. To radimo pomoću kanala. Znači, kanali govore o načinu na kojima ćemo vrednost koja je popisana u pretpostavci vrednosti isporučiti odgovarajućem segmentu. I onda kad vidimo da postoje neke stvari koje smo ubacili u pretpostavku vrednosti, jer smo mi inženjeri, volimo da napravimo stvari tu da imaju ovo i ovo, a to niko ne koristi, nijedan kanal to ne koristi, nijedan segment kupaca ne koristi, to je višak, bacili smo pare, vreme, druge resurse, ne treba time da se bavimo. Protraćena investicija.
kanali ne moraju biti vaši. Možete koristiti i saradnike u tome, možete imati posrednike. A možete i, kao što smo videli u nekom od onih poslovnih modela, izbaciti posrednika i biti direktan prodavac onoga što proizvodite. To opišemo pomoću kanala. I šta nam je još ostalo za ove strane? Odnosi se kupcima. Odnosi se kupcima, dakle, su važni zato što pričamo o tome kakve vrednosti želimo da stvorimo u našem odnosu. Kakav odnos želimo da kreiramo. Kakve emocije želimo da kreiramo između nas i ljudi koji su nam kupci. Daću vam primjer. Znate onaj moment kada u lokalnim prodavnicama, ne ovim megamarketima, nego i lokalnim prodavnicama vas uvek oslovljavaju sa komšija ili sused, jel? To je ta vrednost te veze. I mi želimo da se ljudi osjećaju tu kao da kupuju kod svojih. Da li me razumete? Kao da smo mi nešto svoji. Sećam se kada sam davno, pre tačno 19 godina, dolazi u Banja Luku na jednu veliku akciju izviđača, tamo na Vrbasu, u onom divnom centru. I bila je tu negde u lokalu neka trgovina i odem ja tamo i sad, ne znam, bili su neki slatkiši iz Hrvatske kojih nije bilo u Beogradu. Ja tu kupim, obradujem se, dugo ih nisam jeo i ona gospođa vidi da pričam drugačije, jeli, da sam istočna verzija i da mi još jednu tu neku čokoladicu. Ja se sav iznenadim. Ja kaže, ma doćite vi ponovo. Znači, tu se stvara određena vrsta konekcije. Vidjet ću vas ponovo. A u megamarketima, da li će vas baš prepoznati gospođa sa kase? Možda nekog naučitog gospodina, ne znam, Milenka, ne vidim kako izgleda, pa možda njega prepoznaju na kasi, ali većina nas nije te sreće, znate, nismo svi Apoloni. Ali ukoliko napravimo da naš biznis kreira određene vrste odnosa, koje su neka vrsta odnosa, naprimjer, mi smo kompanija koja omogućava korisnicima da sami podignu svoju pošiljku. Sad se otvorilo u Beogradu jedna od službi za isporuku, je na benzinskim stanicama napravila ovako velike sisteme i dođe kurirska služba i ostavi vam tu paket. Stigne vam na SMS šifra, vi dođete do te stanice ili ukucate tu šifru ili taj bar kod koji vam je stigao na mail, očitate na tom terminalu i tu na licu mesta platite. Ili platite u ovome, kako se zove, ako nemate karticu, platite kešom na pumpi. I kad platite kešom na pumpi, dobijete novi kod, vratite se nazad, ukucate taj kod i dole iz jednog pretinca ispadne vam taj paket. Jer ovde u Beogradu, ne znam kako je u Banja Luci, ako naručite nešto da vam stigne, nema garancije da će da vam stigne baš kad vam treba. Ako ste naručili da stigne u 12, možda stigne i u 3 popodne. Da me razumete. A ovako, pošto je to neko centralno mesto, a sami se možete poslužiti, to je fantastična usluga, zar ne? Nekada taj odnos kupcima može biti zasnovan na, recimo, pomoći kupcu. Daću vam prost primjer. Ima jedan fantastičan servis koji se zove Honey i koji Amerikanci mnogo koriste, koji instalirate na svoj računar i on prati kada neka kompanija izda onaj kupon za popust. I ako ga je igde izdala, vi odete na stranicu te kompanije koja nešto prodaje i automatski ta aplikacija kaže, ej, ovde ima kupon, mogu ti doneti 5% popusta. Zato nije zgodno. Vi kad jednom, dva put kupite preko njih, vi ste kupljeni, ako me razumete. I onda na taj način vrlo lako možete da zadržite kupca, zato što ste kreirali poseban odnos s tim kupcem. Dakle, kompletna ova priča govori o tome da moramo postaviti kupca u centru poslovanja, razumeti njegove potrebe, kreirati vrednosti koje treba da mu isporučimo, a onda napraviti racionalnu vezu između tih vrednosti i segmenata kupaca, kao i kanala koje koristimo. I uočiti da ovu vrednost 4 zapravo nikome ne isporučujemo. A potrošili smo novac na nju, a ona nikome ništa ne donosi. Nije pitanje šta mi o tome mislimo, nego šta misli naš kupac. Nadam se da me razumete. Jer ako se našem kupcu to ne sviđa, ode on na internet, napisaće to. Reće svi svojim prijateljima. I onda nam džaba. To važi i u B2B svetu, ne samo u B2C. To važi i kad se bavite
kad su vam kupci kompanije, a ne pojedinci. Potpuno ista stvar, Danice. Potpuno ista stvar. Tu razlike nema. Ajmo pogledamo malo sad ovu levu stranu. Nijedna organizacija, pogotovo u modernu dobu, ne radi sama, nego ima neke partnere. Makar one posrednike koje koristi. Jel? Ili koristi nekoga ko je zadužen za proizvodnju. Ili, ili zajedno proizvodi sa još nekim. Naprimjer, evo, ICT Hub je jedna organizacija koja ima veliki broj partnera. I zahvaljujući svoje sposobnosti da privuče različite partnere, ona može pomoći velikom broju malih i srednjih preduzeća. Zato što ima u svom ekosistemu veliki broj partnera koje može pozvati po određenim zadacima i pružiti maksimalnu vrednost malim i srednjim preduzećima, bez obzira da li su iz Srbije ili iz Bosne ili iz Makedonije ili iz Crne Gore. Iako možda za neke konkretne teme ICT Hub neće biti u stanju da sopstvenom proizvodnjom proizvede taj sadržaj. Ima u rezervi nekoliko ljudi koji mogu to proizvesti. I onda je neupitno da će vrednost kupcu, korisniku biti isporučena. Krajnjem kupcu, kogod on bio, da li me razumete? I jako je važno da prepoznamo da ti partneri igraju ključnu ulogu, a ne ja sam taj koji to radi. Pa ne, radimo to zajedno. I onda je važno da ih razumemo. Mislim, daću vam prost primjer. Jer mislite da je jedna kompanija koja se bavi proizvodnjom pića može da opstane na ovom svijetu bez dobrih distributera. Šta mislite kakvi su odnosi između distributera i proizvođača pića? Što bi mi rekli, e, ovakvi su. Ovakvi su. Danice, podsjetite me, čime se bavi biznis u kom vi radite? Mi smo servis elektromotora, pumpi za vodu i prodaja opremi za automatizaciju industrijskih procesa. Aha, i u kojim procesima su najčešće korišćeni vaše rješenje? Pa vidite, izrada komandnih razvodnih ormara, znači gdje god putuje elektromotor, počelo je kao servis, opravi se elektromotor, pa se ustanovi izgorio jer nije bilo zaštite od nestanka faze, pa evo napravćemo komandni ormar da upravlja radom tog motora da se ne desi problem ponovo. Pa onda smo kupovali od drugih kupaca te komponente koje smo ugrađivali. Na kraju smo nabavili lager, pa imamo na lageru sklopnike, rele i signalizaciju. Napravimo sami ormar i isporučimo kupcu. Jasno, jasno. I kažete mi, jesu kupci kompanije ili pojedinci? I razni. I kompanije, aha, i uglavnom ovako industrijske neke kompanijice, recimo pilane, pekare. Jasno, razni, jasno, znači. Jasno. I kažete mi, odakle nabavljate sklopove? Jesu li svi ti sklopovi iz jednog dobavljača ili imate više različite? Pošto radi se o vrlo širokom spektru opreme, onda imamo i razne dobavljače. Imamo, recimo, kineski program povoljan, a imamo brendiran Siemensov program, Schneiderovo, Mronov, tako da možemo ispuniti zahtjeve kupaca, ali da kažem, to smo gradili vremenom. Da, to je sigurno trebalo. Da ima i za ovoliko, a ima i za ovoliko. Sve jasno. A kažite mi, jel nudite mogućnost daljinskog upravljanja tim ormanima? Pa da vam kažem, ne. U principu naša je tehnika vrlo stara. Sad već u veliko idu PLC-evi, touch screen-ovi, mi to imamo u ponudi. Prodajemo, ali u principu mi to se ne kupuje. I ne ugrađujemo. Da. Jasno. A kažite mi, da li su korisnici bili u prilici da recimo vide kako izgleda jedan taj touch screen, komandni ormar ili neki kojim se može daljinski upraviti? Da jesu, da vam kažem, imamo kupaca koji su stvarno odlično snabdjeveni, gdje se snabdjevaju na drugom mjestu, kod nas recimo uzmaju sklopnu tehniku. Naprimjer, imaju sasvim modernu pilanu, opremljenu fulu, ali recimo kod nas uzmaju sklopnike Siemensa,
motorne zaštitne sklopke i slično. Jasno, kod vas uzmu delove. Evo recimo onda te kompanije koje bi radile neka ta integrisana rješenja koja recimo uključuju i daljinsko upravljanje, vi biste za njih bili partner. Bez obzira što onda oni... Da. Što nema nekad direktne saradnje, vi biste bili partner. A vidite sad jednu zanimljivu stvar. Šta se dešava kod kompanije koje su slične vama? Evo, ja ću pokušati, pa mi vi recite da li sam ja baš dobro razumeo. Ja, nadam se da jesam. Znači, vi sad u ovom trenutku isporučujete delove ili gotova rešenja koja su tehnološki iz, recimo, dve, tri generacije u odnosu na sadašnju, koja je unazad. I to je zato što je cenovno osetljivo tržište i što ljudi idu na, da kažem, neku osnovniju varijantu i tako dalje. Mada se uvek postavlja pitanje koliko je ta, da kažem, upravljiva verzija zaista skuplja od ove. Pretpostavljam da se ne radi o redu veličine. To danas su komponente elektronske relativno jeftine. Padaju sa cijenom, to je tačno, istina. E sad pazite ovu stvar. Zamislite kada biste vi izvršili adaptaciju, da ne kažem inovaciju sopstvenog poslovnog modela, pa od kompanije koja isporučuje delove ili gotova rešenja prethodne generacije, vi ste kompanija koja isporučuje rešenje tako da vi nekome napravite komandni orman i imate ljude koji dežuraju 24 časa dnevno, pogotovo ako su to kompanije koje rade u smenama, i vi uočavate ukoliko dolazi do nekih problema i šaljete svoje ljude da to reše na licu mesta i oni o tome uopšte ne razmišljaju. Oni uopšte ne kupuju taj razvodni orman, nego ga najme od vas, komandni orman. Oni ga najme od vas, tako što plaćaju mesečnu apanažu, a vi njima prodajete servis. A servis je upravljanje svim njihovim. Vi ste odredili neku cenu, na primjer, daću sad samo primjer. Koliko može da košta jedan komandni taj orman za jednu pekaru? Dajte mi reda veličine. Pa vidite, zavisi šta je, koja je namjena, ali recimo to je do nekih obični, na primjer za pekaru, za upravljanje nekom peći, šta ja znam, korištenje temperature, možda eto, cirka od 300 do 500 maraka plus PDV, na primjer, zavisi šta sve hoće da se upravlja. Ali vidite. Da li je temperatura, vlažnost i ostale neke stvari. I ispravite me, pošto je taj komandni orman na relativno niskom nivou automatizacije i inteligencije. On vas štiti, ajde da kažem, na elementarnom nivou. Ako hoćete neke napredne stvari, na primjer, potrošnja, kontrola potrošnje, kontrola pretjeranog zagrevanja, da se obezbedi onaj neki, da kažem, količina struje koju želim da potrošim, količina izračene energije, da ispunim neke naprednije standarde, to onda već prevazilazi taj jedan tako jednostavan sklopljen orman i ide na neke kompleksnije, koje idu i na 1000 maraka, 2, 3, 5, 10.000. Da ne kažem da onda ima više njih, pa su oni povezani i tako dalje i tako dalje. I se zavisi šta čovjek hoće da zaštiti. I većina tih, nažalost, pekara, ispravite me ako greši, kupuje polovnu opremu, snalazi se, dovija se i tako dalje. Međutim, vremenom... Angažuju stručnjake koji su, mislim, to su majstori koji su te polovne iz Italije pekare, ormare za pekare, popravljaju, prepravljaju, jer u suštini računaju da će uštediti, a tako prođu skuplje. I dok god ne dođe svijest njihova da treba da investiraju u to i da to, kako bi rekla, učine, da je to osnova njihovog poslovanja, dotle i mi, znate, tapkamo. Jer nas će odbiti, jer smo skupi, mi ćemo dati skuplju cijenu za bolju opremu, za rad naš, i onda će pozvati nekog ko je to radio i taj popravio. Mogu samo jedan komentar? Apsolutno. Samo za Dancu, znači, pošto vi isporučujete kvalitetnu robu, nemojte nikad reći da je skupa. Ona možda ima višu cijenu, ali nije skupa. Da, da. Ali nije skupa. Viša cijena i skupo. Skupo je ono što ne valja. A ono što valja nikad nije skupo. Evo da ja uskočim u isti voz koji je Milenko upravo lansirao. Daću vam prost primjer. Šta mislite? Da li zaista isto košta one gaće za telefon, znate, za neki telefon od 100 evra, i za
flagship premium telefon od Samsunga i kad kupite te gaće od Samsunga. Što je skuplji telefon, to su skuplje i gaće. Jasno. I verujte mi, to vam važi za bilo koji uređaj. Vi to dobro razumete, vi ste iz tog sveta. Znači, ako hoćete da štitite neki kompleksni uređaj, treba vam i kompleksnija oprema. Znate, to ide do nivoa i pojedinca. U nekim sredinama ima jako nestabilan napon. Jako nestabilan. Jeste. I ako vi nemate... Na mnogim mjestima. Ako nemate onaj APC što je Schneider Electric kupio, koji može da vam obezbedi da vam malo pegla te napade napona, samo za vaš računar vi možete da ostanete bez njega. A kamoli kad pričamo o nekoj opremi koja je mnogo vrednija nego jedan prosečni laptop. E sad, pošto ja recimo imam ovde klijenta jednog u Srbiji koji radi sa najjačim kompanijama za industrijsku proizvodnju, Ilapak i tako nekim sličnim, ako me razumete, mašinama iz raznih delova sveta za pakovanje, za ne znam, pripremu i tako dalje, u industrijskoj proizvodnji recimo voća, povrća i tako dalje, poluproizvoda nekih, u mesarama i tako dalje. Nijedan čovjek u Srbiji glatko ne kupuje te proizvode. A znate kako, tu jedna pakirica košta 250.000 evra. Recimo imam isto klijenta koji se bavi proizvodnjom klima komora. Njihova jedna mašina tamo koja je automatizowana košta 1.250.000 evra. Polovna košta 600.000. Ali to vam je ista priča kao i automobil. Ako kupite polovan automobil, znate da ćete ga popravljati. A ako kupite polovnu Alfu, evo, pitajte ovu dvojicu momaka. Pitajte ovu dvojicu momaka. Alfa 147. San svakog mladog muškarca. Alfa je najsrećniji ste kada ga kupite i kada ga prodate. A između niste srećni. Zašto se ovo pričamo? Često je važno da ne čekamo da se promene klijenti, Danice. Jer ako vi čekate da se klijenti promene, izgubit ćete tlo pod nogama. Vi ste ti koji morate pronaći šta vašem klijentu treba i da im olakšate da vaša viša cena, kako je lepo primetio gospodin Milenko, njima bude prihvatljivija. Namesto da komuniciramo, pa meni je skupo 1000 maraka. Pa da, majstore, ali ako ti bude otišlo ovo, košta će te mnogo više od 1000 maraka. Pa nema problema. Evo, zovi me kad budeš hteo da štitiš neki bolji uređaj. Očigledno ja nisam za tebe, ima konkurencija koja će tom da se bavi. Kad budeš počeo da radiš sa ozbiljnijom nekom opremom i kad budeš shvatio da ti uništi biznis to što koristiš ovo sada, zovi nas. S druge strane, postavlja se pitanje da li dobro edukujemo tržište. I to je još jedno jako dobro pitanje. A to opet zavisi od toga koliko dobro razumemo njihove potrebe, a ne koliko dobro razumemo sopstveni proizvod. Zato je važno da popišemo koje su to aktivnosti koje omogućavaju da pretpostavku vrednosti možemo da isporučimo korisnicima. Šta mi to radimo zapravo da bismo mogli te stvari koje smo proizveli da isporučimo kao vrednost? I mi moramo da ih razumemo do nivoa, da shvatimo koji generišu najveću vrednost i koji je to niz potreba koje biznis ima da bi se postojeće aktivnosti unapredile. Dakle, sad ćemo tu imati, na primjer, sigurno sam ste nekad imali aktivnost da ste pokušali da napravite neki taj orman koji ima i touchscreen i ne znam nešta, da biste mogli da pokažete. I vi ste, na primjer, investirali neki novac, napravili jedan primjerak i to niko nije hteo. Pa da li smo na pravi način to komunicirali? Da li smo dali pravim ljudima to u ruke? Da li smo instalirali kod jednog korisnika za nula konvertibilnih maraka, a zapravo ga iskoristili kao referencu? Da li ste radili nekad na taj način? Nismo. I mi radimo isključivo po narudžbi kupca. Potpuno vas razumem. I treba da radite po narudžbi. Ali daću vam primjer. Neka taj neki orman, recimo taj komandni sa displejom, koji onako fino, lepo izgleda, baš lep za pokazivanje, nekom košta 700 maraka. 800. 1000. Pa više. A dobro, ne mora. Ali oko 1000. Nekako košta oko 1000. Eto, oko 1000. Napravite neki dogovor o kompenzaciji sa nekim tamo kome to treba, kakav god da je, i vi imate korisnika imate referencu korisnika sa takvim. I onda sledeći put s njim dogovorite, pošto ste mu tu po nešto nižoj ceni, date mu ga za 500. Ali za tu razliku on prihvata da vi možete dovoditi raznorazni iz raznoraznih konkurentskih i
kompanije iz drugih dijela biznisa da vide kako to izgleda. I svi ste dobili nešto. On je dobio za manje novca, vi ste dobili referencu i priliku da dovedete klijenta da pokaže. Sve to dolazi tako što razumete koja je potreba kupca. Kupac zapravo ima tu potrebu, ali nikad nije video takav jedan orman. Nije ga video u radu. I ne znači mu ništa dođe kod vas u kancelariju i da ga vidi na vašem zidu. Ja. Znači mu da vidi kod klijenta i da ga pita, e, kako ti ovo radiš, a kako ti ovo radiš, pa šta ti ovo radiš? E, to će ovaj vaš klijent da uradi za onih 500 evra razlike, 500 maraka razlike između cene koliko košta zaista i onoga koliko je on platio. To je samo jedan od predloga. Ne kažem da je najbolji, ali to način na koji vi preuzimate aktivnu ulogu, a ne da čekate da vas neko zove da kaže, e, ja sam voljan da platim 2000 maraka za ovaj komandni orman sa touchscreenom jer ja baš volim. Jer takvih koji baš vole je malo. I znate, oni će verovatno... Njima treba, zato on dolazi kod nas. Tako je, takvih je malo. I verovatnoća će doći baš kod vas je mala, jer nemate iskustva, nemate referencu. Nemate resurse. Koji su ključni resursi vaše kompanije? Ljudi koji izrađuju to, ljudi u proizvodnji, ljudi koji prodaju to, ljudi koji pričaju o tome, koji marketinški nastupaju u ime vaše kompanije. Koje koristite resurse da biste kreirali vrednost za vaše korisnike? Razne. Pogledajte koji su uplašeni, pogledajte koji su na kojim aktivnostima. Povežite način na koji trošite resurse kako biste napravili vrednost u ovoj pretpostavci vrednosti. Razbijte ih po klasama, na ljudske, strukturalne, odnosno materijalne, intelektualne resurse. Pa vidite kako se koji troši. Ne samo finansijski, to će vam pomoći ova dva mlada gospodina, Vladimir i Milenko, nego i logički. Tu uvijek ima prostora za napredak. Zato ga i zapisujemo. Kompletno ovu stranu sa leve strane, partnere, aktivnosti, resurse, zovemo infrastrukturu. E onda nam je ostala još ova donja strana, finansije. Struktura troškova. Složili smo se da, nadam se, svrha biznisa nije samo da kreira profit, ali mora i da troši neki novac. Prvo pravilo koje nauče Amerikance, if you want to earn money, you need to spend money. Ako želiš zaradiš novac, moraš da potrošiš novac. Prvo potrošiš novac na školu, naučiš nešto, pa onda zaradiš novac. Morate trošiti novac. Morate popisati svoje troškove, staviti ih u klase koji su fiksni, koji su varijabilni. Morate razumeti gde idete i koristite raznorazne mehanizme, economy of scale model ili economy of scope model, koji god od njih da koristite. Da znate oni kojima je zvezda vodilja cena, pa idete da bude što jeftinije, a da idete one kojima je vodilja vrednost. To je ono što ste vi pričali. Ima za ove, ima za ove. Imaš ove kineske, imaš ove, ne znam ja, Siemens, neke češke, neke, ne znam ja, italijanske i tako dalje. Nemačke, ruske, šta god. Poenta je da treba da shvatimo da različite vrste poslovnih modela zahtevaju različite vrste i strukture troškova. I da ih sve treba zapisati i popisati. Ne samo radi financija, ne upravlja ovime direktor financija ili osoba koja je tu zadužena, nego čitava organizacija. Na koji način mi trošimo vrednost sada i da li možda pogrešno to radimo? Jer niko nikad nije povezao, aha, trošimo ovo, a to donosi jako malo vrednosti, pa čekaj, to nema smisla. Kad budete shvatili da najveći broj kupaca koristi samo određene stvari za koje možete ne treba tolika potrošnja, da ćete vidjeti da treba nešto promeniti. Slične stvari sa prihodima. Treba da razumemo po kojim aspektima prodajemo te prihode. Da li se bavimo samo klasičnom prodajom i metka, znate, kupujem, prodajem, to je osnovna varijanta u Srbiji i na Balkanu. Kupim po ceni X, prodam po ceni koja je veća od X i ja sam srećen. Lepo zvuči, ali taj biznis, taj trgovački biznis je u umiranju, zato što će ove velike prodajnice to da porobe. Kao što je Amazon porobio sve te. Morate biti bolji u tome. Evo da ću vam prost primjer. U Srbiji, ako hoćete kupiti televizor, običujete preko 3-4 ove velike prodavnice. A oni svi nabavljaju od istog distributera i imaju istu cenu. I onda pojavi se neki onaj e-tailer koji nema izložbeni prostor, nego samo prodaje preko interneta,
i on uzme i proda za malo nižu cenu. Onda ovaj da bi prodao i on spusti cenu. Šta misliš šta se dešava? Svi redom spuštaju cenu dok ne počnu da spuštaju gaće. Namesto da jedan od njih kaže čekaj, ajde ja da isporučim namesto 2-3 godine garancije. Pazite, verotnoće da će onda se pojavi, da se pokvari u trećoj godini, zavisi od modela. Ako prodajete kvalitetnu tehniku, neće se pokvariti. I onda, pustio sam ga ja, i onda jednostavno vam uopšte nije neophodno da morate ići tim putem. Uzmite, na primer, dajte mu neki besplatan proizvod u sto, koji vi možete nabaviti po jeftinoj ceni. Dajte mu podršku telefonom, ukoliko mu je potrebna u trajanju od 3 sata mesečno. Dajte mu nešto što za vas nije skupo i što je veliko pitanje da li će se i desiti. Da pojačate kvalitet svoje ponude, a ne samo da spuštate cenu, jer time direktno spuštate i svoju marginu, svoj profit. Sve ovo govorimo da bismo pogledali celovito ovu sliku. Većina kompanija se uzme uhvati za jednu od ovih stvari i krene samo time da se bavi. A stvari se moraju posmatrati sistemski. Vi to dobro razumete, Danice, zato što radite u takvom biznisu, da kad pravite taj jedan komandni orman, on je sistem. On nije jedna funkcija, nego je to splet N funkcije koje treba uvezati na pravi način. Tako funkcioniše i biznis. Ono što ne merite, time ne upravljate. Posmatrate ga u 3 celine, kupca u centru poslovanja, infrastrukturu vaše kompanije i dole finansije koje o tome opisuju. I pogledamo za kraj kako bi to moglo da izgleda u nekakvoj razvojnoj priči. Dakle, sam poslovni model treba da odgovori na korisničke potrebe, da razumemo koje su korisničke potrebe i da im ponudimo ono što je njima potrebno ili što oni žele da kupe. Ne što žele, nego što žele da kupe, zato što im je potrebno. Mora da objasni metode generisanja prihoda i profita, da demonstrira izgradnju poslovanja koja ima šansu da bude konkurentski, da ostvari konkurentsku prednost. Nije dovoljno da ja budem još jedan igrač na terenu koji radi isto što i ovi okolo. Otvorila se kockarnica i ja otvorim drugu kockarnicu pored nje. Jer evo, ovaj se otvorio, pa ću ja. Čuo sam ja posle. Pa nije dovoljno. Ja moram da demonstriram koji su to mehanizmi potencijalnog rasta. Šta je to moja konkurentska prednost? I taj razvoj nije ne znam ti ja kakav. On je iterativan, ide korak po korak i u svakom novom momentu mi dobijamo neku novu vrednost. Prvo definišemo, ova nova mantra i verovatno i Vladimir i Milenko su videli 100 puta Simona Sineka i Start with Why. Prvo definišemo zašto nešto radimo. Jer želimo da napravimo bolji svet. Jer želimo da omogućimo da kompanijama ne eksplodiraju mašine u industrijskoj proizvodnji, da imaju stabilan rast i razvoj, što se oni bolje razvijaju, više posla za nas sutra. Što smo mi bolje u implementaciji rešenja komandnih ormana za malu privredu, to će oni brže postati srednja privreda i razvijati nas zajedno sa njima. Onda razvijemo koji je to problem koji oni imaju. Pa onda napravimo pretpostavku vrednosti i pretpostavke na koji način možemo da ga rešimo. Nađemo način ko još postoji u toj grupaci kupaca, ko još ima taj problem. Generišemo nekakve korisničke priče, saznamo šta ih tišti, šta ih nervira, gde su se prevarili u radu sa drugim kompanijama. Kreiramo poslovni model, validiramo ga u praksi, pričamo sa ljudima, probamo, napravimo. I kad vidimo da funkcioniše, krenemo da skaliramo. Poslovni model nije strategija, ako liči. Model je fokusiran na kompaniju, a strategija je na šire polje. U strategiji pišete kako ćete da zezate konkurenciju, kako ćete da dodate još neke korisnike. A u biznis modelu se bavite onim korisnicima koje imate. Ne nekim fiktivnim. Evo, ja sad radim konsultativno za jednu kompaniju, veliku ovde u Srbiji, izuzetno veliku, prave nešto novo i sad bi oni hteli da to koristi 60% tržišta. Ja im kažem, ljudi, nemoguće. Da vi naćete nešto što će da zadovolji od 0-60% tržišta, to je nemoguće. Napravite da zadovolji jednu manju grupu, pa onda grupu do njih, pa grupu do njih, pa sto širi ko vatra.
Ali ne očekujte da ćete lansiranjem novog proizvoda zadovoljiti 60% tržišta. To je nemoguće. Osim ako ne dajete besplatan novac. E onda će to biti 100%. Čak i tada je upitno. Neko će kaže, ne, oni daju novac. Teorija zavere. Ko znači to novac? Pokrali su od naroda. Važno je istaći da je konkurentska prednost o kojoj ja ovde govorim, ona nije apsolutna, nego relativna. Ja imam konkurentsku prednost u odnosu na tog potencijalnog konkurenta ili na tog konkurenta, ali ne u opštem smislu. Najviše volim kada kompanije napišu na stranici mi smo tržišni lider u tome i tome. Mi smo najbolji isporučivac toga i toga. Ok, na osnovu čega to tvrdite? Po čemu ste najbolji? Imamo najbolje cene. Dobro. Tako vi kažete. Onda odete na internet i vidite da to nije istina. Tako da, to vide i kupci, da me razumete. Ne možete prevariti kupca. Kupac sad možda vidi koliko košta to vaše i koliko košta nekog drugog. Ne može, pošto vi pravite po narudžbini, pa mora da vas zove da vas pita za cenu. Ne, ne, imamo web shop i imamo, znači cijene su nam javne. Cijene su javne, pa znači... Ali ne, vidite, znači tih dijelova koji se ugrađuju je... Da, da, komponenti, ali ne i samih ormara. Ormar je znači po narudžbi, pa neće imati potpunu automatiku sa svim evidencijama koje ste naveli, jer to sve ulazi u cijenu. Naravno, kao i uvek. Kao i uvek. Zato je važno dobro napisati koja je vaša vrednost. Yes. Mi pravimo pristupačne komandne ormane koji čuvaju vašu tehniku. Vaše motore i tehniku, jesu. Čuvaju vaše motore, smanjuju vam buduće troškove. Troškove, jeste. Za malo vašeg vremena i resursa dobijete osiguranje vašeg rada. Znate, da mi živimo u malo boljem svetu, nijedna osiguravajuća kompanija ne bi prihvatila nekoga da nema taj komandni orman. Yeah. Mada ta uvažena gospoda ne osiguravaju svoju opremu jer je polovna i niko je ne bi ni osigurao. Tako da, nažalost, dok im ne pomognemo da shvate da treba da koriste malo bolju tehniku, a to je dok im korisnici njihovi ne kažu da žele malo boljeg kvaliteta peciva i malo kvalitetnije pakovanje i tako dalje, a to će ići će to ciklično, kao što uvek ide. Nama poslovni model daje okvir, to je alat i način razmišljanja. Njegova upotreba je da shvatimo da treba da promenimo način razmišljanja, ne da se bavimo našim proizvodima. Orman je orman, nego se bavimo našim kupcima. Šta njih boli? Zašto im je skupo da plate 800 maraka, a nije im skupo plate 300? Zašto im je to skupo? Ajde da saznam. Pa možda mogu daći drugačiji način da plati. Ne mislim samo na rate. Nego evo, čekaj, 800. Koliko dugo im traju ti ormani? Traju. Dugo. Traju. To su trajna potrošna dobra. Da. Vi s vremena na vreme nešto morate da menjate. Pa, u principu, zavisi sada. Mada, vrlo rijetko, da vam kažem. U pet godina, koliko morate da promenite? Pa, vidite, dešava se, recimo, da nekad nešto strada, tipa uslijed udara groma ili nekih tako problema iz mreže, ali u principu rješenja su trajna. Mi dajemo garanciju, naravno. I koliko traje vaša garancija? Nemamo puno slučajeva reklamacija za naše proizvode. Mislim, ne hvalim se i ne reklamiram, ali... Ne, pa sve potpuno jasno. Meni samo zvuči da vi treba da nađete još neke... još nekakve vrsta rešenja koje dobro komuniciraju sa vašim rešenjima i da zauzmete malo bolju poziciju na tržištu da biste mogli da dižete svoje cene. Jer vi trenutno igrate u jako lošem vrednostnom sektoru, jer imate tu, da kažem, pristupačnu tehnologiju prethodne generacije, a bilo bi zapravo dobro da nudite sve bolje i bolje i da prevlačite korisnike makar i za manju zaradu u te novije, jer onda im budite svest. Razumete, kad jednom mu date nešto malo bolje, onda će on malo i da traži. Razumete, pokažete mu kako možete da mu uštedite struju, kako možete da mu dojavite da ima problem sa nekom od mašina ranije nego što će on sam saznati i tako dalje. Znate, da. To može biti interesantno. Krenite od potreba. Jedna od stvari je taj
value proposition canvas, ali ja neću ulaziti u detalje njega zato što je potpuno nepotrebno. Ako vi znate šta treba vašem kupcu, ako vi znate šta ga boli, gde treba da se počeše, onda ćete i moći da ga počešete. Ali ako vi mislite da je njegov problem da vam da više para, nije to njegov problem. On ima druge probleme. Morate saznati zbog čega on ne želi da vam da više para. I kad rešite taj problem, on će da vam da više para. Za taj isti uređaj. Onda mu neće biti skupo. Saznajte šta mu treba. I tako ćete rešiti jednačinu. Zakružite rešenje u skladu sa potrebama vašeg korisnika, a ne kako vi mislite. Svi mi imamo stomak i svi donosimo odluke iz stomaka. Nemojte to činiti. Bavite se načinom na koji razmišlja korisnik. Saznajte o njemu. Uporedite. Grupišite. Korisnicima ne treba još jedna aplikacija, ne treba im chatbot, ne žele fancy prezentovane proizvode i usluge na fancy sajtu kojima sledi naravno netransparentan način dostave, servisa, održavanja. Jedno smo se dogovorili, drugačije budu. Korisnicima je potrebno da ih pružalac usluge razume, prepozna njihovu potrebu u kontekstu životne situacije u kojoj su i da im se predstavi na transparentan i iskren način. Jer ako to uradi, kreirat će zadovoljnog korisnika. Zadovoljan korisnik je onaj koji će se vratiti, koji će potrošiti po nekim računicama 2,5 puta više, a ako oduševljen korisnik i do 5 puta više nego običan korisnik. Zašto ovo radimo? Ovaj grafikon pokazuje koliko je prosečno jedna kompanija preživi od početka do momenta kada se ugasi. Kako vreme odmiče, kompanije sve kraće i kraće traju. Današnji podaci pokazuju, različite su priče za recimo velike korporacije, traju 20 godina. I ovde govorimo o najmoćnijim korporacijama sveta, koji se nalaze na Fortune 500 listi ili su dominantne po onom standardnom por indeksu. Pogledajte ovaj grafikon. Smanjuje se vreme kompanija. Zato što kompanije su sve teže i teže da zadrže sposobnost da se bore. Ta sposobnost da se borite je zavisna od poslovnog modela. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala. Hvala vama. Znate, ja sam puno radio sa start-upovima. Ja uvijek start-upovima kažem, nećete vi biti u situaciji da ne uspete zbog toga što imate lošu ideju, što imate loše developere, što imate loše prodavce i tako dalje, nego što niste uspeli da kreirate poslovni model koji je održiv. Ima mnogih kratkoročnih modela, jer smo mi navikli da razmišljamo kratkoročno. Ali onaj model koji je održiv, on će da nam donese vrednost. A on počinje od toga da razumemo korisničke potrebe, da na njih direktno odgovorimo. I igramo se dok ne dođemo do rešenja koje je isplativo. Napravimo prvo jedno komplikovano rešenje, pa od njega napravimo jednostavno rešenje. Imate li neka pitanja? Ja sam raspoložen da odgovorim na njih. Ovo baš kako ste obećali, konkretno je bilo. E, drago mi, Danice, ulepšali ste mi večer što ste mi dali takav feedback. Jeste, i meni je to sve prilično novo, niti sam ja u firmi na toj nekoj poziciji da ovako nešto, da se bavim ovom tematikom uopšte, ali ste dali puno povoda za, hoću reći, razmišljanje i da pokušam napraviti nešto i usmjeriti moje kolege iz financija i iz prodaje da pozabave se ovim pitanjima. Drago mi je da to čujem. I baš tako kako ste rekli, da ih dobijete različite ljude, znate. Zato što često uzme jedna osoba u kompaniji koja se osjeća pozvanom ili je za to nominovana se bavi. A zapravo nam treba timski rad, da se skupimo sa različitih stvari, da kaže, ej, čekaj, možemo to pametnije, ajde da saznamo, ali ne ono ispitivanje tržišta obično. Šta vama treba? Ma ne, idimo tamo kod njih. Ajde vidimo da provedemo jedan dan u jednoj pilani, da vidimo koliko vremena, šta su njihovi problemi. Da ih pitamo šta vam najviše odlazi, šta vam najčešće crkava, koja mašina. Pa kad vidimo da istu polo od istog gospodina iz Italije preprodavca kupuju polovne mašine, pa možda mi treba zapravo da nađemo mašinu koja je alternativa toj i da mi prodajemo tu mašinu, a ne da pravimo komadne ormare. To su već veliki planovi, ali zašto da ne? I to treba staviti kao nekakav krajnji cilj, što da ne?
bez velikih planova, bez velikih planova nema velikih koraka. A da vam kažem nešto, a kako je David sredio Golijata? Jednom malom praćkom. Jednom malom praćkom. I ta priča nije bez veze. Tu priču nam pripričavaju toliko dugo, da, samo da bi nam rekli jednu stvar. A sad se moje prošle priče. Mali može pobediti veliko. Moj otac je bio vice šampion bivše države u judovu. 1,66 m, visok čovjek. Mogao je baciti bilo koga. Jer je znao tehniku. Biznis model je tehnika. Ako uključite svoju inteligenciju i svoju želju da opstanete i da budete biznis koji pobeđuje, nije bitno koliko ste veliki. Bitno je koliko dobro razumete korisnika. A novac ćete naći. Novca ima više nego što ljudi mogu da ga potroše u ovom trenutku. Verujte mi. Zato što oni koji puno troše, oni to i čine. A oni koji ne troše puno, oni se plaši, jao da ne potrošim puno. Pa, bez potrošenog novca nema zarade. U nešto treba investirati. Hoćete li investirati samo u čekanje da nestanete ili ćete investirati u to čekaj da vidimo, pa dobro, možda nije baš uvoz polovnih mašina nešto čime treba da se bavimo. Ali možda jeste nešto što će omogućiti da zaista rešimo probleme našim korisnicima. Namjesto da sednete i da se pitate koliko treba da košta vaš proizvod, pričajte sa vašim korisnicima o tome šta njih svrbi. Idite malo i gledate kako se ponašaju u svojim uslovima. Saznaćete stvari koje će vam pomutiti um. E onda je pitanje da nađete samo finansije. A to je mnogo lakše kada znate zašto ih tražite. Dobar savjet, hvala. Hvala vama. Ništa, mamire, hvala ti na odvojenom vremenu. Hvala Danice i Milenko što ste bili s nama. Vidimo se drugom prilikom. Ja šaljem informacije o narednim predavanjima, pa se gledamo. Da. Čuvajte se, čuvajte zdravlje vašu porodice. Hvala također i mi svi. Doviđenja.